Bolje bi bilo da mi je bio trener, a da mi nije bio otac. Mislim da bi mnogo bolje igrao i da bi ga više mnogo slušao. Da sam ja imao oca kao što Đoković ima oca, iako njegov otac se nije bavio tim istim sportom, ja mislim da bi ja bio mnogo veći igrač, jer moj ćale mene puštao, neka. Čim slomim reket, ja sam 70% mirniji nego što sam bio pre nego što ga slomim. To je jednostavno tako u tebi. Ona je mene nazvala posle 5 minuta kad su nama javili da će nas kidnapovati i nazvala nas je i ona je znala da će učiniti. To je ono još doba bez interneta, bez telefona, da. Ona je saznala. Meni draž što ono tenis je izgubila. To je nekako meni bilo nadmetanje. To je bilo da ti prevariš onog tamo protivnika, da li je puno lope rotacije, da li je prazan spin, da ga ostaviš bez lopte na onom lidskom stolu. Pa isplativo jeste što dođeš na evropsko prvenstvo, osvojiš medalju, dobiješ nacionalnu penziju i već si isplativo. Samo treba doći do toga i osvojiš medalju. Naš današnji gost je jedan od najboljih stonotenisera svih vremena. Sportista sa velikim brojem osvojenih medalja i učesnik na čak 5 olimpijskih igara. Igra levom rukom, a omiljeni udarac mu je bekhend. Kako sam kaže, nije se puno kretao, ali je stizao sve jer je odlično čitao igru protivnika. Ako ste i vi pomislili na Aleksandra Karakaševića, potpuno ste u pravu. Sale, veliki pozdrav i hvala ti što se odazvao našem pozivu da budeš gost u emisiji Legende i u sportu. Hvala na pozivu. Kaži mi, gde se mi sada trenutno nalazimo? Nalazimo se u klubu Stonoteniski klub Mlada Zemlja. Gde smo i moj otac i ja počeli i klub koji ima 29 svetskih i evropskih medalja. Fali ta jedna olimpijska da bude 30, ali ostaćemo bez te medalje. Misliš da neće biti možda ta 30 jednog dana? Tvoj nikad ne reći nikad, ja bih volao da bude. Još bi bilo najlepše kad bi ikad to nekako uspio. Možda tvoj naslednik, a? Pa to. Dobro. Kaži mi, sa koliko godina si ti počeo se baviti stonim tenisom? Pa ja sam jako rano počeo da se igram s reketom, ne s baš stonim tenisom, neke treće godine, a onda već sa 6,5 sam počeo trenom. Ovde i do neke 17, s tim što prvi 2-3 godine sam igrao jedan puta dnevno, a već od 10. sam igrao ceo dan. Mislim, kad god sam mogu. Jel neko mogu da te skine sa stola? Pa nije, ja sam obožavao da igram. Ja i dan danas volim. Ja kad ne bi imao ovoliko godine i kad ne bi imao toliko bolova u ramenima, leđima, nogama, ja bih zabijao igru do 70. Jer ja pre svega volim stoni tenis, ali nisam, ne znam, sad trenirao, ono sad da kažeš kao wow, ali sam jako puno igrao stoni tenis. I sa rekreativcima i ovako i onako, ja kogod je hteo, ja sam uvijek bio tu da igram. Ti si levoruki igrač, jel tako? Koliko ti je to donelo prednosti posle u karijeri i sad, ne znam, možda u mešovitom dublu najviše ili u singlu? Pa dobro, mi stalno pričamo kao levoruki igrač, pa odmah čim kažeš levoruki igrač ti kažeš i talenat. Nije to baš tako, ima jako puno desnorukih talenata. U svetskom stonom tenisu ima 2 ili 3 prvaka sveta koji su levoruki igrači. Sve ostalo su desnoruki koji su isto jako veliki talenti. Tako da, pomoglo je u parnim disciplinama, pogotovo pošto je pravilo tako da mi stojimo s te neke desne strane, pa je nama lakše da vraćamo servu, imamo svoju prirodnu servu, tako da je zbog toga smo mi u prednosti što se tiče dubla i mešovitog dubla. Što se tiče pojedinačnog, imao si igrače koji su igrali jako dobro, baš levorukim igračima, a opet si imao igrače koji nisu mogli da igraju, tako da sve zavisi s kim igraš. Ali ono kako nas bije glas da smo mi talenti, nije to baš tako. Tvoj omiljeni udarac je bio backhand. Kaži mi, koliko si trenirao da bi došao do nekog savršenstva? To ja moram da kažem da ja backhand uopšte nisam trenirao. To je jednostavno... Ja nisam imao ni backhand. Do neke 16-17. godine ja sam igrao sad, ko se razume stonim tenis, zna sam, znači prazno i kontra, nisam čak ne znao spin da povučem. Ono, pravo. I onda sam na nekom turniru došao i pogodio 2 backhanda, onako dosta jako sam udario i oba su pala. I od tog momenta meni je backhand kao glavno oružje, s tim što i dalje smatram da najbolji igrači i najvažniji udarac je i dalje forehand. Iako sad, trenutno, zadnjih par godina, svi najbolji igrači u Evropi i svetu su u stvari backhandaši, jer se stoni tenis dosta promenio, pa se igra taj backhand mnogo više nego nekad. Da ja igram sad u ovo vreme sa onim mojom igrom nekad, to bi bilo jako dobro. Tvoj otac je također bivši stonoteniser. Kaži mi, on ti je bio trener, je li tako? Kako je da nas radi? On je bio trener reprezentacije. Selektor, da. Ali to je jako teško. Kako je bila saradnja sa njim?
A sama činjenica da sam ja svoju prvu seniorsku medalju mjesec dana kad je on napustio reprezentaciju dovoljno govori kakva je bila saradnja. Jako je teško, pogotovo što sam ja u toj reprezentaciji bio najmlađi i onda kad god se nešto desi uvijek sam ja kriv, pogotovo što sam njegov sin, uvijek su mene krivili, uvijek sam ja bio taj glavni kolovođi, iako sam bio mlađi od svih ostalih. A s druge strane oni svi posle pripreme odu kući pa sede kući, ne pričaju o stolnom tenisu. A ja sam i u kući imao non stop o stolnom tenisu i kad nisam na pripremu, tako da nije lako. S tim što mi to dosta pomogla, jer sam bežu nulitu. To je tenis 24 sata? Ne, bukvalno. Bilo nekih nesuglasica između non vas? Non stop. Mislim, meni je sad iz ovog ugla jako žao što je bilo nesuglasica, jer ja sam terao neki inat i ja sam stalno tvrdio da to nije tako. Međutim, sad kad vratim celu svoju karijeru, falilo je meni dosta toga što je o meni govorio, ali kao i svaki otac i sin uvijek ima ta nešto. Bolje bi bilo da mi je bio trener, a da mi nije bio otac. Mislim da bi mnogo bolje igrao i da bi ga više mnogo slušao. A u svakom slučaju imao si punu podršku od njega, tako? Pa dobro, ja sam od njega dobio podršku tek kad sam već postao maltene seniorski reprezentativac. Znači, nekih 16 godina. On je mene puštao i to je jedina stvar koju ja njemu cijelo život ću zamerati. Bar u mojoj glavi, zato što sad, ne znam kako će to da zvuči. Da sam ja imao oca kao što Đoković ima oca, iako njegov otac se nije bavio tim istim sportom, ja mislim da bi ja bio mnogo veći igrač jer moj čale mene puštao, neka. Ja malte ne do neke 15. godine nisam imao trenera. Mislim, s druge strane, ja sam imao takvu igru specifičnu i odlično sam igrao s Kinezima baš zbog toga što sam igrao skroz drugačije od svih ostalih. Jer sam malte ne sam mouk, ne tehnički, nego to nešto igrački, to što svi su bili nekako u nekom klišeu i nešto, ja sam igrao skroz drugačije. Tako da je to meni što sam bio i sam i pomoglo, jer sam svašta mogao da probam, nisam imao trenera koji bi me kažnjavao ili terao da radim neke stvari. Ali opet s druge strane, tih nekih 3-4 godine je meni falio, te neke 11-14, taj suvi rad koji ja nisam imao. Ja se sjećaš za koje si sve klubove nastupao u Srbiji? Igrao sam za Zemunsku mladost do 91. pa sam na dvojnu igrao za Partizan do 95. 95. sam prešao u Voždovac, 96. 7. 97. 8. Gdje sam napravio veliku grešku gdje sam imao ozbiljne već ponude 97. u Nemačku pa sam ostao. I onda sam prešao u Uzdin, igrao dve godine, to su mi možda i najlepše dve godine u srpskom ping-pongu, jer tada u Uzdinu sa Uzdinom smo igrali Ligu šampiona finale, pa smo igrali sljedeće godine Ligu šampiona samo sa najboljih klubova Evrope, gdje recimo se stave dva video bima u Uzdin, gdje 5000 ljudi gleda na video bimovima, sala prima samo 500 ljudi i tako svaki meč. E onda se naravno desilo, pošto se desilo 99. opet to naše bombardovanje, što nas bombardovali, pa nismo mogli igramo kući. I tad sam rešio da idemo u inostranstvo i 2007. Te poremetila ta situacija koja se desila? Pa ja iskreno da budem i nije. Nije, stvarno nije. Mi smo svi imali priliku već tada da odemo gdje smo hteli, čime to počelo. Međutim, nekako sam ja i osjetio potrebu da ostanem sa svojima, a s druge strane, sve to jako teško i nije lako kad te bombarde, naravno. A to mi je nekih najljepših 80-90 dana života jer smo tad svi bili kao jedan. I baš smo živjeli kao jer mi smo i trenirali dosta i vidjeli se dosta, tako da pamtim ga po lepim stvarima, jako je bilo mnogo ružno. Kada si otišao u Nemačku, kakav ti je period bio tamo? Pa 2000. godine sam ja otišao tad možda u najbolji klub u Evropi. Tim što sam ja otišao pre svega zbog trenera koji je u tom trenutku bio tamo. Međutim, ja kako sam potpisao ugovor, tako je trener taj otišao iz kluba. I došao drugi trener iz Zagreba s kojim se ja nisam nikako slagao i za koga i dan naravno mogu kažem da se ne razumem, pošto mi je to interes. Tako da meni je ta godina propala i da sam ja i rešio da se vratim kući pa makar više nikad ne igram u Nemačkoj. A što mi zbog čega je bilo tih nesuglasica sa tim trenerom? Da ne razmišljam uopšte o nacionalnoj osnovi niti bilo čega, iako je iz Zagreba. A jednostavno nismo imali isto gledište prema stolnom tenisu. On je čovjek koji nije igrao nikad stolni tenis, koji je tu sticajem okolnosti upao kao nek, on je bio neki ženski trener u mladosti iz Zagreba. One su imale super rezultate. Zahvaljujući Primorcu, on je postao i selektor hrvatske reprezentacije, ali po meni on nije imao to znanje stolnog tenisa, pogotovo za vrhunske ekipe, ti dođe šest vrhunskih igrača, gdje ti njih ne treba da učiš kako se igra forehand i backhand, nego treba da im napraviš formu, treba da znaš kako se postavlja ekipa, treba da znaš ko s kim treba da igra dubl. On to po meni nije znao i jednostavno nismo se našli, da je meni već bilo ono dosta svega i ja sam rekao ja ovdje više ne igram.
došao sam kod gazde kluba, on je rekao, poštujem, sve će mi platiti, možda onda ideš kući. Sticajem okolnosti, 31. maja, zadnji dan prelaznog roka, klub iz Nemačke, drugi jedan, koji je isto bio blizu tu Pluderhausen, teže, jer ti igrao kod nas, ne moraš da živiš u Nemačku. Rekao, odmah pristajem, rekao, nikakav problem. Tako sam ja 15 godina ostao u tom klubu, leteo na mečeve i živeo u Beogradu. E sad, često si lomio rekete. Sad me zanima, zbog čega si to radio? Negde sam pročitao da si onako ti jedan veliki perfekcionista. Mora sve da bude pod konac. Istina. Da. Pogotovo što se tiče rekete. Reket ne sme da bude nigde iscepan, nigde iskrza, nigde ne sme da fali nešto. Čim vidiš da nešto fali, onda buk. Da. A s druge strane, ja sad ne znam ko se bavi ovim sportom, pogotovo kad je nervozan. Ja čim slomim reket, ja sam 70% mirniji nego što sam bio pre nego što ga slomim. To je jednostavno tako u tebi. S tim što smo mi imali, ne kao u tenisu, oni uzmu ko slome reket i niko im ništa ne kaže, nema nikakvih problema, kod nas stalno si bi nešto kažnjen. Tako da sam ja naučio da lomim reket onako usput, dok se rukujem i niko ne vidi. O nogu, to niko nije primetio, samo ga spakujem i vidiš razdvojena drška, razdvojena glava reketa. Najbitnije kod reketa je ova guma, je li tako? Nije, sve je jako bitno. Sve bitno. I drvo je jako bitno i naš najveći problem u stvari celog stavnog tenisa što se reketa tiče je što ti ne možda nabiješ nikad dva ista reketa. Da. Jer je reket od drveta i onda zavisi da li je sečen pod ovakvim uglom, pod ovakvim uglom i to drvo i taj karbon i kako je lepljen i da li je lep ako osušio se, da se nije osušio, tako da mi jako teško možemo razumjeti dva ista reketa. Ti si još kao mali naučio da lepiš tu gumu, a tako? Sve. Ja sam sa 8-9 godina naučio da menjam drške. Što mislim, sad kad bi ponudili bilo kom igraču Srbije, ne bi znao. Kaži mi, koja ti je najdrža medalja ovako iz u karijeri? Pa najvrednija mi je pojedinačna medalja, već to je sigurno, zato što je to medalja koja od 74. niko nije osvojio u Srbiji. Znamo svi da je igrao i moj otac i da je igrao i Lupolesko i Kalinić, koji su po rezultatima i po igri verovatno bili mnogo bolji igrači od mene. Jako je teško osvojiti na prvenstvu Evrope medalju i to mi je ono, to je meni neki bio cilj od početka. Iako sam znao da su moje discipline te parne i da sam mešovitom dublo osvojio to sve što sam osvojio, pa u dublovima smo isto imali izuzetno dobrih rezultata. I kod nas, pošto mi imamo svetsko i evropsko prvenstvo, onda je to najvažnije. S tim što smo Grujić i ja recimo osvajali German Open koji je 100 puta teže osvojiti nego možda prvenstvo sveta. Mi smo to osvojili, igrali finale, osvajali milion međunarodnih prvenstava gde su svi igrali. A to se jednostavno ne računa kao u tenisu. Tenisu je Wimbledon važniji nego ne znam šta. Oni nemaju svetsko prvenstvo, mi imamo. I onda kad nisi osvojio svetsku medalju, ti si ništa. Meni su ti neki međunarodni turniri možda mnogo draži. Meni je najveći isto moj pojedinačni rezultat polufinale međunarodnog prvenstva Nemačke. Gde je igralo 8 najboljih Kineza, 8 najboljih Koreanaca. Ili recimo Slovenija Open gde je igralo 7 najboljih Kineza, pa ja u polufinalu sa 3 Kineza. To su rezultati koji su mnogo veći nego treći u Evropi, ali ovo se broji, ovo se ne broji i onda tako i gledaš. Da. Kriva mi je ta za tu olimpijsku medalju 2004. ali tako je kako. Je li ima neki meč koji nikada nećeš zaboraviti? Ima to, baš to, taj meč. Baš taj. 2004. to, te olimpijske igre u Dublu. Mi smo trenirali 5 meseci, maltene smo se spremali bukvalno za taj Dublu. Kao da ste znali da će. Kao da ste znali da će biti snima četvrtfinal i stvarno snima četvrtfinal. I sve oko poena, ja ne znam, sad sam dao neku skoro izjavu pa su rekli to kako bre da si na jedan poen kad si 4-1 izgubili. Rekao da, ali smo treći set vodili 8-2 pa smo izgubili. Pa smo četvrti set vodili 8-3 pa smo izgubili. To je sve na jedan poen. Jer mi da smo dobili taj set, sve bi se krenuo. Sljedeće godine na prvenstvu sveta u Zagrebu s istim tim Dublom smo imali 2-0 i 10-8. Opet za medalje. I opet smo izgubili. Tako da ta dva Hongkonžana, u stvari dva Kineza sa pasošima, koliko ne ljudi, tog čovjeka sam sanjao 3 meseca, jednog i drugog. Ali bukvalno, nisam mogao zaspim 3 meseca posle olimpijskih igara. Je li bilo tako nekih igrača koje onako uopšte nisi voleo da igraš protiv njih? Ima jedan, koga se cijel život spomenem, to je Samsonov. To je jedini čovjek koga nikad nisam pobedio. I završio sam karijeru i nisam ga pobedio. Možda ti se ukaže prilike. Ali on je završio pre mene. Mlađi od mene, pola godina je završio pre mene. Da ti se ukaže u nekoj veteranskoj ligi možda? Ne, veteranskoj ne igram ništa. Ukoliko ne dobijemo veteransko prvenstvo 2025. u Beogradu, to sam rekao da će igrati, to će svi morati da igre. I Kalinić, i Lupolevsko, i Perkučin, sve će pokušati da ih nateram nekako da odigraju. Bar jedan meč na tom veteranskom prvenstvu. Kaži mi, jedini trener s kojim si možda imao problem u karijeri je to gospodin o kojem smo pričali malo pre. Da, Zlatko Novaković.
da. Da, pokojno. Nisi imao više nikakve linije? Pa imao sam ja problema, to hoćeš. Ali sve se to... Zbog tom temperamentu pretpostavljao. Sve se to ispjeglo za 2-3 dana. Pa... Meni je normalno da se raspravljaju trener i igrač. Da kad se na tom nekom visokom nivou i da se razmijeniš sa mišljenjima, da ne misliš tako ko što on misli, pa nek probati objasniti da je to tako ili ti njemu, ali mora da ima nečega da se tu dešava. Šta, kako bi to bilo sad ti dođeš kod njega, on ti priča, ti kaže da tako je, odeš na, pa nije to to. Da, opet dakle, imamo onaj snimak iz 2008. iz Kine sa personom kad sam igrao i kad sam došao kod Kalinića i počeo da psujem. I cijela država priča kako sam ja psovao njega, ja nisam psovao njega, ja sam psovao sebe. I bio sam toliko besan, nisam ja njega nijem opsao. Međutim, on, pošto je to jedno lukavo stvorenje iz Subotice, inače otac od Nikole Kalinića, on baš kaša, on je čovjek video mikrofon i čuto je, reč nije rekao. I pustio me onako da se ja dobro ispsujem. I od dan danas kad god ide neki bilo koji komentar, eto ti mene i kako ja psujem trenera. Nisam ja njega naravno opsao ni iz... Niti sam pomislio da njega psujem, jednostavno došlo mi. Izliv besa. Da. Učestvovao si na čak 5 olimpijskih igara, što je, moram reći, jedan ozbiljan rezultat. Kaži mi, jel ti žao što nisi učestvovao na još jedno? Ne, žao mi što nisam na dvoje. Na još dva? U Sidneju sam imao 19-16 peti set za odlazak na olimpijske igre i onda sam na svjetskim kvalifikacijama imao još nekih, recimo 10-4-5 set Carlson za odlazak na olimpijske igre. To je bila godina? Ta cilja do 2001-2000. To nisam igrao. I tada su Lupulescu i Grujić igrali dubl, gdje smo Grujić i ja u tom trenutku bili broj 1 na svetu dubl. Ali pošto je Lupulescu ima staru slavu i naravno vrhunski igrač u dublu, po meni možda najbolji svih vremena, nije dolazilo u pitanje da Lupulescu i Grujić igraju zbog tog što je Lupulescu bio u dublu. Nisam se naravno ni bunio ni žalio, ali možda smo trebali Boba ja da igramo, tada imali bi dve šanse. Ovako smo igrali samo jedan put na olimpijskim igrama. Iako smo 15 godina montenirali dublu, samo jedna olimpijska igra, što je malo. Falile se nam još jedne. I ovo sad, zadnji u Tokiju, sam planirao tu da se oprostim i onda mi se desilo to što mi se desilo sa zdravljem i morao sam da otkažem i tako da bi ja bi bio rekorder sa 7. Sada si dobro, tako nadam se. Sve u redu. Hvala Bogu. Kaži mi, kakve si neprijatnosti doživio u Brazilu? Pričala se o nekoj otmici sad. Šta je, koja je priča u vezi toga? Pa ja iskreno da budem, ne znam samo šta pozadinu celu. Znam samo da su nas nazvali negdje oko 2 ujutro i sa recepcije i spojili nas nekim. Neko nam je zapretio da će nas kidnapovati s tim što smo mislili da je neki naš čovjek došao da se zezda s nama. Malo šala, da. I onda posle pola sata nas zove recepcije isto i kažu isprazne hotel ceo. Ostanemo samo mi, dođe intervent na okoli ceo hotel i na našu muku uzmu u 6 ujutru, spakuju nas u blindirana kola, Marica ispred, Marica iza, na aerodrom i mi 3 dana po razredu na aerodromu. Šta ste radili pa tamo? Pa to je gola terminal sa Tom Hanks. Da, da, da. Sediš 3 dana, učio sam sve ste upoznali. Ma kaki me, po 100 puta, pa jedi ovo, jedi ti jedno te isto u krug. 3 dana kao tu ste najbezbedniji, rekao, okej. Ljudi mislili da ste se zaposlili tu. Ali ja i dalje, evo dan danas, koliko je prošlo, skoro 30 godina. Ja i dalje ne znam kako je moja kjava sad znala. Ona je mene nazvala posle 5 minuta kad su nama javili da će nas kidnapovati i nazvala nas je i ona je znala doći da će. To je ono još doba bez interneta, bez telefona, da. E, ona je sad znala. I zvala na hotel odmah. Zvala na hotel s mora iz Hrvatske. Ili ne znam odakle iz Crne Gore. I kaže, ko će doći kidnapovati? Rekao, evo odakle ti znam. Tako da je ona prva to saznala. Je bilo nekih teških perioda u tvojoj karijeri za koje bi volio da se nisu desili? Ne. Neke povrede, nešto? Od ovu 37. godini sam se prvi put ozbiljno povredio, pukla mi tetiva i tad sam mislio da sam završio. Godinu dana sam pravio pauzu, dobio sam, pošto sam se operisao u Nemačkoj, da sam dobio neku bakteriju. Nije tela mi se zatvori rana, baš sam se maltretirao jedno 9-10 mjeseci. S tim, međutim, kako sam počeo kao malo da prebacujem, tako me drug nazove kao aj, možda igraš polu sezonu u Španiji. I evo on mi je produžio karijeru još 10 godina. Da. I dan danas igraš, jel tako? Ne, evo još. Bukvalno mjesec dana. Ali bukvalno. Nemoj to da pričaš. Ne, to je 100%. Ne, pa ja ne bi ni ovo, nego sam obećao
imam ugovor, obećao sam, a ovo sa sticajem okolnosti i ostao taj meč sa Francuskom, najlepše mjesto da se oprostim, prvo ozbiljna reprezentacija je došla, a naredne dve godine nema. Zato sam i napravio oproštaj ovako i sad kogod, prvo ja sam baš zbog ovog što se sad dešava, napisao oproštaj od reprezentacije, da ne bi bilo kao da si se oprostio i igraš. Međutim i dalje, kao, kako sad igraš kad se oprostio? Rekao, ljudi, imam ugovor još mjesec dana, do sredine aprila i tu je 100% kraj. Čime si volio da se baviš još pored stolnog tenisa? Ja sam volio sam igram tenis jako. I obožavao sam da igram poker. Si bio dobar? Poker. Dobro igram, mislim na tenis. I u jednom i u drugom. Ja, poker obožavao. Moje Texas Hold'em, to mi je bilo, to sam mogao da igram po cijel dan. A i tenisa volio i volim, nego da evo, kad mi ta pukla detiva, onda sam se i bojao zbog ovog što imam stalno neki ugovor. Ali sad kad se ovo završi, onda kraj prelazim na padel, to je sport gdje igraju dublovi, tu sam dobar. Ima sad još neki se pojavio pickleball, to bi mogli mi recimo. To je moja ideja, možda da otvorimo mi to, to je išto slično. Padel, samo nema te žice. Tako da, mislim, ja ću ostati se bavim sportom, ja ću igrati stolni tenis ponekad, naravno. Ali iskren da budem, dovde. Bilijar? Bilijar sam volao kao klinac, to sam igrao jako puno. I želja mi je bilo ono kad porastim da jednog dana imam kući stoj, to karambol da imam. Onaj sa tri kugle, to je ono, to su mi majstori. Jer ja se divim samo, još nisi, ja volim stvari što je teško. Znači, to mene privlači, to za karambol, to ima znanje, to su rotacije. Takav je stolni tenis bio do skoro dok nisu promenili ove loptice i sve ovo kako su promenili, tako se deli draž stolnog tenisa izgubila. To je nekako meni bilo nadmetanje, to je bilo da ti prevariš onog tamo protivnika, da li je puno lopta rotacije, da li je prazan spin, da ga ostaviš bez lopte na analitskom stolu. Ja misliš da se stolni tenis promenio baš zbog toga? Skoro, stolni tenis je izgubio po meni svaku draž s ovim lopticama, od kad više nije cjelogodina, od kad je plastična. To je 70% rotacije izgubljeno, sad dođe ti bilo ko pa ti udari svaki tvoj spin. A recimo ja koji sam promijenio sva ta pravila, ja znam kad bi mu povukao spin sa ona stara loptica i kad bi on kad udari da bi srušio zid jedno 6 puta. A on sad kako ti povuče spin, on ti lupi kako god hoće, jer jednostavno nema toliko rotacije kao neki. Kako trenutno vidiš stanje u stolnom tenisu u Srbiji? Pa ja iskreno da budem, vidim jako loše stanje u evropskom stolnom tenisu i da Azijeti još uvijek to drže nekako pod kontrolom, a da je Evropa sve tanje i tanje. Ok, imamo tog malog Moregarda koji je bio drugi na svetu, imamo Jorgića Slovenca koji je isto vrhunski igrač, to su svi igrači među 10 na svetu, igraju stvarno odlično. Ali mali je to broj u odnosu nekad kad smo mi igrali, ipak nas 30 je moglo da ugrozi Kineza. Ja ne znam i da li ova dvojica koji su najbolji mogu da ugrozi Kineza, tako da Evropa cijela. Nama je potrebno svašta u Srbiji, mislim, mi sad uvijek ispadne, ja kukam, pošto sam i predsjednik Stolnog teniskog saveza, pa se borim već 5 godina. Naš budžet je, mi dobijamo za jednu godinu koliko dobije jedan slovački budžet za 20 dana. Baš sam to teo da te pitam, koliko je isplativo baviti se stolnim tenisom u Srbiji, baš zbog nekih novih klinaca koji bi to možda htjeli da se bavi tim sportom. Isplativo jeste što dođeš na evropsko prvenstvo, osvojiš medalje, dobiješ nacionalnu penziju i već si isplativo. Samo treba doći do toga da osvojiš medalje. Mnogo truda i rada, ali tako? Mislim, dobro, šalo na stranu, malo karikiram, ali s druge strane, ja sam mislio stvarno kako su uveli, jer ja moram da kažem da to što je država uradila za nas i dala ta nacionalna priznanja, da ja mislim da ništa lepše nije moglo se desiti za nijednog sportista, pogotovo za nas koji se bavimo malim sportima. Ne mogu ja kažem, mi smo zarađivali ogroman novac dok smo igrali pre 20-30 godina, mi smo imali fantastične ugovore. Ništa manje nego rukometaši. To danas ako nije tako. Ne, ali opet s druge strane, ja znam jako puno momaka moje godište i malo starijih od mene koji igraju u Nemačku i zarađuju, recimo, šta fali da puteš 10 puta u Nemačku i dobiješ za svaki meč po 500 eura. Da. Ti u svoj posao ovdje tebi je super. Stolni tenis može da se igra jako dugo. Pogotovo te 5-6 lige, u Nemačkoj se plaća do 15. Ti si pravi dokaz za to, tako? Pa ja neću da igram 5-6 lige. Kada vratiš film unazad, kaži mi koliko si zadovoljan sa svojim karijerom? Da misliš da je moglo nešto više, bolje? Uvijek može, da. Uvijek može bolje s tim što u uslovima kakav sam počeo da igram za reprezentaciju i šta sam sve prošao, mislim da je i previše. Ali stvarno to mislim, pogotovo ta 91. do 95. 6. sankcije, na što su ličila naša putovanja, sve po 48 sati, po 50 sati spavanja po aerodromima, nigdje ne možeš da izađeš ni u Amsterdamu, ni
u Minhenu ni bilo gde, neće ti daju vizu da odeš da prespavaš, tako da mi smo mnogo više radili nego što je realno, iskreno. Ja mislim da bi 99% sportista u to vreme ostavilo sport. Ali mi smo imali neki drugačiji pristup, ne samo studenti, ne samo svi ostali sportisti. Nama stvarno ništa nije bilo teško. Ja sad, evo, zadnjih 10 godina, 15 vraćam i stalno nešto razgovaram sa igračima, da li bi igrali ovaj turnir, jer bi igrali, da li bi putovali, pa mrzi me da putujem. Nazbira, niko ništa nije pitao. Ideš tad i tad, tamo i tamo i to, to. Niti je niko razmišljao da neće da ide neki turnir. A opet si to radio sa zadovoljstvom? A naravno. Znači, nije dolazilo u pitanje, tako da uvek je moglo više, ali mislim da je sasvim dovoljno. Malo su omekšale ove nove generacije? Malo više. Malo više. Da, malo više. Ja nikad u životu nisam vidio ovoliko povređene dece s 19-20 godina, 21. I onda kad vratim film, to kao boli me rame, boli me lakat, boli me koleno, čekaj. Pa i nas je sve to bolelo isto tako, ali ko te pita? A mi nismo imali stisneš, stat telefone, ali tako? Stisneš zube i za mnogo 15 minuta više provodili vremena na ulici. Igrali fut, pa daj, samo da vratiš film, evo sad uzmi sadašnje patike da. I nekadašnje patike. Pa nama su bile one starta zborova, one ravne, ovde je ovaj tu parket, pa parket direktno na beton, pa niko koleno nije zabolao. Sad imaju vazdušne džonove, ovo je Mizuno Wave, ovako, onako i... Veštačka prava, ovo, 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 ali stalno ga nešto, tu me tako boli. Mora napraviti pauzu, reko, važi, Lazar, sam ti lagano. A ne smiješ ništa da mu kažeš, diskriminacije, sumnje, to ne daj Bože. Šta za tebe predstavlja Zemun? Sve. Ja sam rođen i odrasto i ne znam, skroz mi je nekako drugačiji od Beograda, pre svega drugačije i gledam na Zemun u odnosu na Beograd. Ja i dan danas smatram da bi Zemun morao da bude, bar da ima svoje tablice. Bar da ima svoje tablice ako ništa drugo. Znam za jedan grad pored je Beograda. Otprilike, ali mislim, ovde se svi znaju. Drugačiji razmišljamo, drugačiji ovaj pričam. Si odrastao bukvalno na ulici, jel tako? Životna škola, dobro. Moja škola je preživotna. Pa dobro, sticajem okolnosti, ja sam bio sportista, a te sve generacije najopasnije u Beogradu su negde blizu moje generacije. Da ne smijem da spominjem komšiluk, mislim, niti kumove i najbolje drugare i to sve, ali to je jedna škola za ceo život, tu svašta naučiš. Tako da meni nikad nije bilo teško da dođe 10-10. Jer sam ja sve to nekako vidio kako izgleda i s druge strane. Da. Ali sam opet imao jako dobre drugare koji su mene mnogo štitili, koji su kad god je bio neki problem, su isklonili i poslali kući i na tom sam im jako zahvalan. Nikad u životu nisam imao nijedan problem, niti sam ušao u nikakav problem, a s druge strane sam bio zaštićen kao beli medved. Nikad nisi krio da si volao kafane? Čak si i držao neke, ili tako? Naravno. Da, držao sam, probao svašta nešto. Najgora stvar u kafani je kad si sam sebi najbolji gost i kad si ja to, jer ja sam inače takav kroz ceo život, to sve može. Sad kako ti da pošalješ tamo piće, da pošalješ vamo, onda pošalješ i vamo. Tako da sam ja bio uvek najbolji gost u svojoj kafani, pa sam da shvatim da to baš i nije nešto za mene. Jesi imao neke zanimljive situacije iz kafana, ne tvoje, nego neke druge? Ja mogu da kažem da nikad nisi imao ni jedan problem, ni u jednoj kafani gde sam bio. Znači nikad, pogotovo u Zemunu, ja sam... Kako su ti dočekivali? Da, sa 3 metara samo to su me nekad dočekivali u kafanama. Pa se to promenilo, to bi bila ona omiljena pesma, ali ja sam inače bio dobar gost u kafani. Ja sam išao po kafanama, nisam puno pio i nisam pravio problema. Čak i kao maloletan si išao, tako? Negde su ti dočekali. Najgore, išao sam, da. Sjećam se, recimo, nisam imao ni 18 godina, ušao sam u Nanu u jednom trenutku, ono Nana. Stara, dobro. Nana gori. Ne znam se ko je poznati, ko je ono dobroveče za gospodina Aleksandra Kašića. Ja nisam. Koliko si tad imao godina? 17. 17 godina. Rekao, ovo sam dočekao dobro. Svoj sto si imao. Imao sam, jesno. Maksimalno poštovanje. Koju pesmu si volao da naručuješ? Pa ja sam okej, volao sam ja i jedno i drugo, ali sam više volao kafani, više sam volao starogradsku muziku nego tu neku narodnu muziku u tom trenutku popularnu. Tako da sam ja ono, 95. to mi je bilo glavno stajalište, mi je bila Burenci. I tu sam proveo jedno 5 godina.
Tu su našli sve kumove, svi su tu. Ali mnogo pesama sam volao, ali te pesme što ja znam, to sam opet iz kuće povukao od Ćaleta, te pesme nisu neke moderne i popularne, tako da... Ok, 3 metara samota sam volao, to je postala tek posle popularna pesma. To kad sam ja naručivao, to sam znao 2-3 strofe, ja sam tada znao 10. Jel spomenuo si mi da si igrao i Texas Hold'em, jel smatraš da ti to bio onako neki porok? Meni jeste kocka bila porok, sad nemoj kažem ono sad porok, wow, da sam bio kocka, ali sam volao kocku, da. I od momenta kad mi se Ivan rodio, tad nisam odigrao ni jednu partiju pokera. Sadešavalo da si bukvalno ceo dan provodio za... Pogotovo kad sam bio povređen, to je recimo godinu dana kad sam ležao u krevetu, malte ne, ja sam igrao 24 sata pokera. Na internetu to mi je bilo ono sve. Tako da, ja volim karte, ne moram ja, ne znači ja sam kockar ako volim karte, ja sam stav, mi smo i po pripremama i non stop smo igrali karte, igrao se... Kao i svi sportisti. Recimo, evo sad, 90-ih godina, mi recimo smo znali da počnemo da igramo karte u 8 uveče i da završimo da u 12 popodne, mi smo igrali preferans od 1000. To trajalo i trajalo i raznorazne neke igre, crne mace, Lore smo igrali po cijel dan, to je bila ekipa ljudi, svi smo na teniseri, nas 7-8 koji smo non stop igrali karti, svi smo nenormalno volili karti. Tako da to je dobro za razvijenje videoga, ali onda sam shvatio pred važne turnire kad igraš karti nije dobro. Da. Jer ti prolazi kombinacije kroz glavu i nisi koncentracija, bukvalno. I onda smo to malo smanjili, ali dok moji ti svi drugari nisu otišli u Nemačku, isto da hodili s tom tenisom, svi žive tamo već dugo godina. Ali mi smo bili onako, mi završimo trening, ne danas smo prvi, idemo svi karte do sledećeg treninga, neke igre non stop. I mislim da to fali ovoj današnji deci, oni to nemaju, oni jednostavno nemaju to druženje. Sada igraju karte preko telefona. Ma, igraju, da, evo, kupujem neke karte svaki dan na neke gluposti, niti vidim šta je, niti... Oni ne znaju da se tapkaju. Pa meni dođe svi, kaže, aj se tapkamo i sad uzme sličicu, opali ono, zgužva sličicu pa je okrej, rekao, šta ti to? Kaže, tapkaj. Rekao, sine, nije to tapkanje, ti bi dobio batinu u školi kad bi uvatio sličicu rukom. Ali oni to ništa ne znaju, klikere da ne govori. Ali to su sve stvari gde ti naučiš da pobeđaš. I ja smatram da to ovoj deci fali, da taj pobednički mitre, ti od 7. godine učiš, nećeš da izgubiš klike, hoćeš da osvojiš klike. I sve to ima neki svoj tok, par ne par i sve to sa sličicama, pa da ga prevariš pa malo malo, sve ti to moraš da imaš. Kaži mi, koji su tvoji planovi za dalje? Jo, iskren da budem, na 100 strana sam trenutno, evo sad uzeo sam ponovo ovu salu i imam neke pregovore za Tašmajdan možda i da tamo napravim ustavno tenisku salu i još uvek sam predsjednik Ustavnog tenisa Saveza Srbije. Nadam se da ćemo dobiti to prvenstvo Evrope za veterane gde bi trebalo dođe jedno 5-6 hiljada učesnika. To je neko leto 2025. Imam neke ponude iz inostranstva za te ustavno teniske firme jer je to moja najveća ljubav, ustavno teniske firme, reket i gume. Ja bi time volao se bavim da probam da kažem šta fali, šta ne fali, da napravim neki dobar reket i to mi dan danas drži, od malena, malte na 3. godine. Rekao si mi da imaš sina, ali tako? On ima koliko, 7 godina? 7. Ja bih voleo da on nastavi porodičnu tradiciju? Mislim, sad suludo bi bilo kažem da ne bih voleo, ali bih voleo da bude sportista. E sad šta će on da radi, kako će on igrati, čime će se baviti, to je do njega. Ali... Lično bi naravno voleo, ukoliko vidim da on to stvarno želi i voli, ali ja i dalje smatram da i talenat i rad i sve to pored onog koliko voliš taj sport. Jer ja mislim da je ljubav prema tom sportu prvi neki najvažniji deo u stvari u odrastanju i da se baviš sportom na način da ga, koliko puta sam ja sanjao, stoni tenis i koliko recimo, ne da gože, boli me noga 5 dana pa ne igram. Ja imam takvu grižu savesti što ne igram, da ja to ne mogu da objasnim. A ja sad znam decu da kad im kažeš 2 meseca pauze, idem super. I da većina dece dolazi zbog roditelja i da kad završi trening, spakuje reket i do sledećeg treninga ne pomisli na stoni tenis ili na bilo koji sport. A mi kad završimo trening, mi smo do sledećeg treninga malo te ne pričali o stonom tenisu. Jer to je važno, ti moraš da si u to uključen, da razmišljaš, da imaš tu neku crtu. Bez toga možeš ti da si najveći talent na svetu ne vredi. Poznat si da se družiš sa puno onako poznatih ličnosti i glumaca. Ili igrate malo ovako... To je rat. Ja i Gagi Jovanović u zadnje vreme, to je rat. 9 fore, on toliko želi.
a ja mu toliko ne dam i to je katastrofa. I sad smo našli novu disciplinu. Sad igramo ja i moj sin protiv njega i ovog Miroslava Momčilovića, režisera, je to je sad rat. To su dublovi kakvi se... To moramo snimiti jedan put da popustiti negde. S tim što moram kažem da je pobedio Biljaru, jer moram da kažem da mi bar negde pobedio. Picado? Picado nismo igrali, ne, samo Biljar smo igrali. Sad kad smo bili kod njega kuće na Zlatiboru, je tamo napravio, stavio sto za stoj tenis, to za Biljar, Picado, pištolj, međutim igrali smo samo Biljar i stoj tenis, tako da me u Biljaru pobedio. Ali to sam rekao da će se spremiti, jer sam igrao ozbiljno Biljara, ali 20 godina nisam igrao, tako da moram malo da pritreniram. I to mu neće dozvoliti, a ja ću vas pozvati kad budem igrali teniski meč, pošto je on rekao da je tu neprikosnoven. To mora da se snimi, neko mora da snimi taj meč u maju mjesecu. Vrlo rado ćemo reći. S kojim si još ovaj poznatim ličnostima stranim igrao ovako? Pa dobro, igrali smo par turnira, smo igrali tih Schwarzenegger, pa i on dolazio, pa i on tamo s nama nešto prebacivo. Jedne godine smo igrali sa Francima smo igrali, jer oni su svi došli na neku egzibiciju Killer Spina. Tako da, pa dobro. Da, evo gledam malo slike ove iza tebe, vidim tu dosta poznatih ljudi. Ali ja mogu kažem za, ili ima tu Obama ne? Ima jednoga tamo na ovom prostoru. On je bio advokat u Americi 2001. Kad sam potpisao za Killer Spin, on je bio naš advokat, gdje smo svi onako gledali kao, pa dobro, Obama. I ovaj gazda Killer Spina kaže, taj će da vam bude ovaj predsjednik Amerike. On sam je rekao, čovjek, ma kakav predsjednik. Međutim, za 8 godina stvarno bio predsjednik Amerike i to je bilo mojem... Tad sam bio najpopularniji, mislim, u tom periodu, tih 2-3 dana, ono, politika, sve naslovne strane, advokat Karakašević je Obama. To je mnogo važnije nego sport u Evropi. Vidim ovdje i Federer i Nadala. Kakvi su ovdje? Znaš, ako oni igraju mnogo lošije stoni tenis nego što stoni teniseri igraju tenis. Da, da, da. Si mogao malo da ih naučiš, a? Pa ne, nisam, no, to je sve nešto, ne znam, odakle su ti snimci, ali ovaj... Pa dobro, oni svi vole, pa dugljeno sam Federer ne bi... Pa realno da, nema da. Ko ne voli. Realno svi vole da igraju stoni tenis. To jeste naš problem da. Stoni tenis. Da. Ti kad kažeš stoni tenis, onaj kaže, a šta stoni tenis, evo sad tu staviš sto i to ti to. Ljudi odu negdje na odmor, u pa hotelu nađu stoni tenis. Pa dole pločice i onda stave onu mrežicu koja se iskrivila, da. Sto ovako uzme onaj drvenjak i kažu, joj, stoni tenis. Pa znaš ti koliko ja znam, znaš ti koliko ja poznajem recimo prvaka Srbije u stonom tenisu? Pa jedno 170. Znači, od svakog mog druga, njegov drugi je bio prvak Srbije u svom tenisu. Koje godište, kaže, tvoje. Rekao, čekaj, čovječ, taj nikad u životu nije bio ni prvak ulici. Kad čuo. Ali onaj u vojsci je pobedio jedan puta i on je prvak Srbije. I onaj tamo je prvak Srbije. Svi su prvak Srbije, to je hendikep za stoni tenis. Jer stoni tenis stvarno možeš staviti sa sto na ulicu, igra stoni tenis, ti kažeš igra stoni tenis. A mi smo sport koji može da organizuje, recimo, ozbiljno međunarodno prvenstvo, da organizuješ u Srbiji, ti imaš dve hale koje ispunjavaju uslove. To je arena, ovo ovdje i Spence, ako je Spence cakum pakum. Jer ti na svaki turnir gdje se igra na 12 stola, moraš da imaš 12 stola za grevanje. Ti nemaš toliko halu u Srbiji. Da. Nama je baš problem. I onda kad dođeš tamo kažeš da je 100, recimo 7 puta 14, to onda oni gledaju. Jer nije to isti stoni tenis, ali je, svi igraju rekreativni, onda svi misle to je tako staneš i prebacaš. Pa. Probaj. Za sam kraj našeg razgovora bih hteo da te pitam koja bi bila tvoja poruka za sve neke mlade momke koji bi eto volili da se bave stono tenisom? Nikad lakše nije bilo vrhunski biti stono teniser nego sad, ali stvarno to mislim. Tako da ukoliko neko talentan želja proba, ima veliku šansu da postane jako dobar igrač. Jer jako malo igra ljudi stoji tenis trenutno u Srbiji na tom nekom profesionalnom nivou. I stvarno mislim da je stoni tenis jedan dobar sport, da svi mišići rade i da je dosta korisno, pre svega za zdravlje, da se bavim stonim tenisom. I mislim da svi ljudi koji, jer ima jako puno ljudi koji su postali vrhunski sporta, prešli baš na stoni tenis zbog toga što ne može se povrediš u nekoj duel igri, a opet s druge strane svi mišići ti rade i dosta se umoriš posle sat vremena igranja, ukoliko znaš bar malo da igra. Sale, hvala ti puno na ovom razgovoru, hvala puno na gostoprimstvu. Hvala ja ti želim puno sreće u svim tvojim budućim poslovima. Hvala puno. Poštovani gledalci, bio je to Aleksandar Karakašević. Vi ste gledali emisiju Legende i u sporta, a mi se vidimo u našoj narednoj emisiji.
Thank you.